Ćao, danas ću vam pokažem kako da sklopite konfiguraciju tako da sve komponente odgovaraju jedna drugoj. Prvo, odmah na početku kažem, znači vi ako ne znate tako neke osnove, onda nije pametno da sami sklapate računar, ali evo, znači ako neko želi da naučite neke osnove, da kažemo, znači prvo može da se počne od matične ploče, ono, možete u suštini od bilo koje komponente da počnete, ali ono, najbolje od matične, zašto tu je sve odmah. Znači, gledate prvo koji je socket, znači to je ono gde se ubacuje procesor i evo ga, znači AMD socket AM3+. I onda znači vi kad tražite neki procesor, znači evo ga, AMD socket AM3+ i pronađi. I evo, to su znači procesori koji odgovaraju onoj tamo matičnoj ploči. Onda idemo na memoriju. Evo ovde, znači evo ga, DDR3. I vi idete, znači sad kad tražite memoriju, idete ovde na, evo ga, tip memorije DDR3, pronađi, i evo, znači to su ove koje odgovaraju, s tim što naravno ove male neće da odgovaraju, one su za laptop, ali znači evo ove koje su velike, one sve odgovaraju. I na kraju, matična, to jest grafička ploča. Evo ovde, znači piše evo ga, PCI Express i idete znači na grafičke karte i ovde na konekciju ukucate PCI Express, to jest izaberete PCI Express i evo znači grafičke koje su podržane. I eto, znači to je to u suštini, ono, naravno ovo su samo osnove, ima tu još 5000 ostalih stvari koje bi trebalo da se gleda, ali ovo su ono neke, znači, najosnovnije osnove, eto. To bi bilo to.